Tema nacionalne nedelje muzeja je hiperpovezani muzeji, novi pristupi i nova publika. U noći muzeja 19. maja u Pirotu će biti otvorena izložba pod nazivom Sa osobitim zadovoljstvom. Otvaranje je u 20 sati i 30 minuta. Sama izložba bavit će se počecima komunikacije, bavit će se pismima, tom nekim našim početkom u stvari 20. veka i bavit će se periodom do 60. godina 20. veka, tretirat će sve one načine obraćanja, način komunikacije u ono vreme, da li su to pisma, razglednice, čestitanja, vizit karti i tako. Izložbene predmete činit će predmeti iz kolekcija muzeja, ali i ono što čuvaju naši sugrađeni kolekcije. E sada, zanimljivo je da ćemo te noći odgovoriti i na temu. Znači, preko interneta obratit ćemo se zajedno, zahvaljujući učenicima gimnazije, ja se nadam i učenicima tehničke škole, oni će se obratiti svojim prijateljima u zemljama, u inostranstvu, sa nekom kratkom pričom iz muzeja, sa porukom, selfijem. Muzej Ponišavlja obeležit će 18. maja Međunarodni dan muzeja. Biće organizovano druženje sa decom iz vrtića pod nazivom Muzej u koferu. Ja ću otići u muzej sa jednim malim kuferom, u kuferu će biti neki razni predmeti muzeja, a onda ćemo, da bismo bili malo savremeni u duhu i same manifestacije, pokazat ću im jedan film, jednu prezentaciju muzeja i pričat ćemo, eto, sat vremena koliko deca budu strpljiva, pričat ćemo o muzeju i o tome šta sve u muzeju može da se vidi i koji doživljaji mogu da budu u samom muzeju. Od 14. do 18. maja u prostorijama Muzeja Ponišavlja biće organizovane radionice kaligrafije koje će voditi Andrej Jovanović, akademski umetnik.